Znači, ovo će da bude ludo, zato što sam ja lud. Aj sad steze. Sad smo i štelovači ventila, sve živo po potrebi. Jao, brate, kad ga ove godine ne mogu badam, šta da kažem za buduće. Sad možda špioniramo. Mogu si lepše to da očistiš, pa mogo sam, brate, a mogao sam i biti car njenog srca, gospodar, pa nisam, jevi. Deste ljudi, dobro jutro, znači evo ovdje pada kiša, ali koga šiša. Ja radim, prijatelji, znači otvaramo haubicu, znači ne haubice, one puške opasne, nego haubu od fiću. Danas spremamo fiću za duže putovanje, znači idemo na dalek put i to na dalek put, da li će da bude sa povratkom, da li će da bude bez povratka, to stvarno ne znam, ali potrudit ćemo se bude sa povratkom. Zato što sad skidamo da dotegnemo ventili da naštelujemo lepo. Znači kupio sam špijuni, sve sam kupio, će vidite posle. Paljenje isto, u prethodnom videu ste vidjeli, brate, kad mi se pokvari na sred put, ko nije video nek pogleda, evo mu gore. Znači samo nek klikne tu i nek uđe. Da vratim ove stare platine, zato što, vrate, razmišljao sam se nove platine da kupim. A gledamo neke marke, vrate, ono sve nešto, neke italijanske, neke, vrate, ne znam nijakakve su, razumeš? A ovo su jugoslovenske stare, znači, trebalo bi da su bolje od te, sad će vidimo, kraj će da kaže. Evo ovdje ove stare platine, a mi prvo rasturamo kapu, ljudi. Znači, kapče. Kapče, rukče. Ove platine više nemaju nikakvu oznaku. Ovu imaju oznaku M, brate. Više evo ovdje M slovo. Sad šta to znači ne znam. A ove su bez oznaku. Možda su te neke kineske, brate. Evo vidite, ove platine nemaju nikakvu oznaku. To znači da su kineske. Vratimo mi ove naše stare, samo će ih malo prišmirlamo. Tako. Sad li je uklopljeno. Sad ovdje da stegnemo ovaj osmicu. Jao, brate, kad ga ove godine ne mogu badam, šta da kažem za buduće. Ma kude da odmaram bez slobodan? Ubodo ga gotovo. Čekaj sad ote. Vidimo mi sad. Namestili smo ga u položaj. Ajde imamo šta smo uradili mi. Mora se platine za još malo otvore, ljudi. Tako na brekče dođi. Mislim da je dobro. Ali mislim. Pazite priču, uzeo sam lanci za sneg, braćo. Znači za 12 gume. Onda smo uzeli reglače, neko ono je nebitno. Onda ide, braćo, zeleni karton, znači sprema se nešto opasno. To je za fiću zeleni karton. Aditiv, evo špijuni. Špijuni su krivi za sve. Pazi priču, špijuni, neki opasni, namazani smastovi, gledaj. Opa. Sad možda špioniramo. Idemo, rasturamo ovo čudo. To je sve živo, sad rasturamo, prijatelji. Mora za mene ovaj poklopac ovdje mi pusta na ovaj var mamu mu je. Znači viš tu mi pusta. Znači mora ga menjam, idem drugi. Rešit ću ga. Ima da bude rešavanje, bajo.
Teg i ventili. Sada poravnjamo prvi i četvrti i štelujemo ga, evo gi špijuni. Za špioniranje, bajo. Pazi priču. Imam špijuni koliko hoćeš. Da stegnem ljudi glavu, zato što prešao sam preko 500 km, znači 500-600. Po pravilu treba na 1000 km se dotegne glava, ali ja ću stegnuti na 500 jer nemam vreme, braćo, čekaju nas putovanja, razumete li? Idemo na 5,5 kg. Opa. To je to. Glavu smo dotegli, idemo sad ventili da štelujemo. Pazi priču sad. Viš koliko ima luft, baja. Znači, poremetili su se, mora i da štelujemo. Evo, braćo, koliko su labavi. Gledaj ovaj špijun od 15. Znači, briše, a treba gi naštelujemo svi na 15. Gledaj priču. Labo. Evo gu stigla besna mašina Golf 2. GTI. Tako i Aleksić Moto, znači pazi ti tu priču. Old school, brate. Da, ono njegovo, znači Spasojević, Oči boje duge, Vukojević. sad mi trebaju. Da. Ajde mi pomogneš da naštelujemo ove ventili. Ajde, brate, tamo posle. Drž ti ovaj klješta. Pa će posle na BMW, na bavarsku snagu da štelujemo, I brate. tu i na njega ćeš te vršiti. Ne be na tvoju. A, Ček, mora se... čega još telujemo mi. Steze s klešta ovoj gore, brate. Odavde steze tu i na dole, ajde. Pa daj taj ključ, treba li. Ne, s kleštem. Stezaj. Čekam, to polagački. Stegnuto. Još. Aj, mora se odlabavi, čekaj, pusti. Oči boje duge. Aj sad steze. Kaži, do kad? Vrti, bajo, vrti. O, popusti malo. Ček, sad pusti, ali nemoj ga poremetiš. Da ne pustim to. Ne, pušti klešta, ali nemoj ga poremetiš, to. Aj sad stavi klešta. Stani da stegnu se. I sad jako drži, brate. Drži. Znači da se ne poremeti. To je to. To je to, ljudi, svi smo gi naštelovali, znači sad smo i štelovači ventila, sve živo po potrebi. Ajde, čao, Golf vozaču, pozdrav! Kao što sam vam rekao, ova glava mi pusti ovdje, ali ova valjda neće, zdravlje Bože. Tako da nju će stavimo da vidimo šta će ona da kaže. To je to. Samo da šiba. Samo čistio. Koliko toliko. Sad će neko tamo u komentarima, mogo si lepše to da očistiš, pa mogo sam, brate, a mogao sam i biti car njenog srca, gospodar, pa nisam, jebik. Tako da mogo sam ja mnogo štošta, ali nisam. Šta da radim? Ova čuda smo nabacili, sada ga palimo, brać, samo filter čovjek da mu vrnem. Filterčić. To je to. Što se toga tiče. Ajde da vidimo šta će da kaže. Čekaj da vidim ulje prvo. Ulje ima. Manje malo ler gas. To dobro radiš, šta znam.
Nema ništa da tropka, znači ventili su smireni, sve je u redu. Idemo sad da ubacujemo stvari polako u njega, da ga pripremamo za put i da idemo u probnu vožnjicu, razumete li me? Ide lepo, bre, čuje se isto lepo. Jedno dobro, malo ler gas, neće kao da vraća, malo je bučniji, ali sve u svemu ne mari, brate. Ovo se za sad ekstra ponaša, znači sve radi u fullu, brate. Jedino mi se gas nešto neće vraćati, to ću mu napravim, ću ga podmažem, svede, sprej, ovo, ono, razumete li me? Sve će si bude bitno da je u vožnju, ono, fino se ponaša, ne znam sad, brate. Bitno da ventili nema da tropaju, ovo je sada malo tropa u To je to, ljudi, Fića je spreman, znači vidjeli ste kako se, samo što je malo više prljava, ali nema veze, će se opere. Vidjeli ste kako se ponaša sad, znači sad bije, briše, tepa, kida i ne znam šta sve ne. Sad je valjda spreman za malo duži put, znači idemo na malo duži put. Samo ću da vam kažem da je mnogo više kilometra, znači za sad smo prešli 200 km s nju, a ovo će da bude, brate, mnogo više, znači ovo će da bude ludo, zato što sam ja lud, ali nema veze, braćo, znači idemo do kraja, će ostanemo ludi. Ostalo mi je samo da ubacim u njega alat, prirubnicu, neku osovinu i to je to, mogu da krenem na put. Očekujte sve živo, očekujte ovih dana video, podržite me, bacite like, share i subscribe i vidimo se, ćao, ćao.